Dado, Reci. hvala Mićko. Radila sam zube, tako da sad imam plastične zube. Ako ispadnu ovdje u live, nemoj da se uplašiš. Pa dobro, šta ima veze? Uzmi onaj, kako se zove, čašu jednu. Majo! Slušaj, čašu sa vodom da ubaciš u čašu ako ispadne. Hvala majče! Hvala ljudi! Šta te briga? A šta si stavljala samo navlake, jel? Ne, sad imam ovu plastiku u ustima i čekam da mi stignu zubi. A, dobro. A danas, slušaj, moram da ti ispričam nešto, umrećeš od smeha. Hoćeš uzeti blještavo bijele ili srednje, ili ćeš ono kao kolje u smaju? Najbolje moguće. Ajme, Da. neće ti moći gledat u tebe. Pazi, Dado, slušaj, molim te. Jedim ja danas plazma tortu, znaš. I se grizam. I ostalo. Kunem ti se zagrizem, ej. Jedem plazma tortu, ona mekana, onako. Ja pogledam, ono zubi, brate, u torti, jebote. Ti ono, jedeš ono, ti su zubi nestali, nema. Užas, znači. Strašno. Kaže, pozdrav ljudi svima, bravo, hvala svima ljudi. Dado, kako da rešimo problem, Dado? Ne znam, jedino da se restartamo obavljaju. Kako, da izađemo i da upalimo opet ugasimo, da. Jel nešto nekom neštima? Ja mislim da je za mene okej, ali ne znam šta si ti prikla ili šta je. Pozdrav ljudi, pozdrav, ne znam. Kakav kabel od mikrofona? Nema mikrofon ljudi, Krajinović, hvala Matej, hvala ljudi. Šta da radimo? Aj, izađi pa me dodaj, izađi pa me dodaj. Mobitelu pored, da se to čuje. Kako? Jel ti čuješ mene duplo? Ne, tebe čujem tiho. Ali to je onda do njenog mobitela nešto. Kako, bra? Imaš efekt ugljučen na glas, kaže, ne znam. Imaš filter na glasu, Kako kaže. se to skida? Samo sekundu. Uđeš na olovku, poboljšanje piše, doli na dnu. Dobro. Efekti. I sad stavi, samo sekundu. Čujemo sad. Ne, čujemo se, ne, krivo sam rekao, samo sekundu. Ne, zvučni efekti. Na olovku je onda zvučni efekti. Gdje su zvučni efekti? Imaš olovku doli nacrtano, vidiš olovku pored 3 točkice. Dobro, olovka da i onda uđem šta piše. Voice effect, jel tako? Glasovni efekti, ne glasovni, isključi. I X oni. Ne znam li to ima uključ. Kažu da imaš filter neki na glasu. Ma ni, kako? Stavi na olovku i stavi na glasovne efekte i onda stavi nema. A brate nije, Dado neće. Onda nema to, nije to, ne znaš šta. Imaš... I onda piše. Kako se sad čujem? Makni, isključi, na X stavi. Na X, na prvo, na X. Bez Dobro, efekta. evo, stavila sam. Dobro. Ali ja se čujem duplo. Aj, izgasi ja, izgasi upali onda live.